Frik. Puki. Beži. Frik. Hoćeš se pomaknut? Frik, ja bih htjela spavat. Frik. Frik. Šu. Šu. Frik. Hoćeš se maknuti? Šu. Frik. Molim te, makni se. Ne, ne. Prestani. Hoćeš se maknuti? Frik, hoćeš se beba pomaknuti? Ajde, molim te. Frik. Šu. Hoćeš se maknuti? Frik. Frik, molim te. Hoćeš biti miran tu? Hoćeš biti miran? Mogu ja ići spavati? Mogu? Hoćeš biti dobar? Ok, izborila sam se za krevet. Mali smrad.